Pandemija koronavirusa, zagađenje planete, porast broja obolelih od kancera, astme i kardiovaskularnih bolesti upućuju na hitnu reakciju zdravstvenih sistema širom sveta, fokusiranu na to da se obezbede pre svega zdravi uslovi života za sve. Na Svetski dan zdravlja, 7. april, pitali smo Pazovčane kako čuvaju svoje zdravlje. Jutarnja fiskultura, doručak, tu i tamo, ručak i tako malo špaciram. Bez alkohola i bez cigara, to je najzdraviji recept. I kretanje, što više kretanje. Prava ishrana, zdrava, druženje ovako kao što se mi družimo ovde i tako. Da li ste vi zdravi? Mo zdravi kao dren. Svetska zdravstvena organizacija će na Svetski dan zdravlja 2022. inicirati hitne i neodložne aktivnosti u pravcu očuvanja i poboljšanja zdravlja ljudi širom sveta. Prevencija, edukacija, pristupačnost zdravstvenom sistemu i dalje ostaju ključni u očuvanju zdravlja. Zdravlje se mora čuvati najpre nekim ličnim stavom, zdravstvenim prosvećivanjem, zdravim načinom života, izbjegavanjem štetnih navika, naravno redovnim preventivnim pregledima i da se periodično i kada se čovjek dobro osjeća, kada ima tu uravnoteženu, da ne kažem, i fizičku i mentalnu snagu, da i tada ode na neki pregled. Svaki pojedinac, ma gde živeo na ovoj planeti, može da ostvari pravo na dobro zdravlje. To je imperativ Svetske zdravstvene organizacije, ali i cilj kome bi trebalo da teži svako društvo, svaka zajednica i svako od nas ponaosob.